živite u ovoj kući? Da, da. To je vaše supruga, čije? Pa nije, to je od mog brata, pa on kao polo-polo, on je tamo. Žano, okreni se srećo, nemoj tako. Ajde, lepo se okreni, nije lepo tako, dobro živiš sad. Ajde, ajde lepo. Hoće da spava? Okreni se. No, neće da spava, nego... Jel može da kontaktira, da govori? Može, može, ali sve zna na pamet, a slabo ima komunikaciju. Nema... A šta zna na pamet? Pa zna glavne gradove, zna. Ajde da čujem. Žana, ajde sreća glavni grad Italije. Rim. A Španije? Madrid. A Portugalije? Lisabon. A Grčke? Atina. A Severne Koreje? Pyongyang. A Južne Koreje? Seul. A Azerbejdžana? Baku. A glavni grad Italije? Rim. A to sam te pitala. A ide Rusije? Moskva. A Ukrajine? Kijev. A glavni grad Amerike? Washington. Bravo. Bravo. Zna? Pa ja čita, može da čita. Pa zna slova, zna da broji, zna na engleski da broji, na primjer to. A baba kada će ešao sa eka bljubost da je bude sluša. Azbuk. Bravo. Ajde na engleski. Ajde, broj na engleski. Da brojiš. Five, six, me najde. Bravo. Jer gledaš televiziju? Ma muziku mnogo voli, sve pesme zna isto na pamet. Zna na engleski, na primjer, kako se kažu vrata, prozor. Six eliminated. Bravo, sreća. A kako se kažu vrata? Doch. A prozor? Window. A škola? School. Zna i malo. School. School. Sve uči na pamet, ništa. School. Slabo ima komunikaciju i kad je šetam, mogu samo da je šetam. School. Gde je meni ravno zbog nogu. A koliko može da hoda? Pa dole, do prodavnicu i nazad, najduže. Umori se pa sednemo na klupu i tako. Šta vam je u ovom trenutku neophodno? Šta vam je potrebno? Pa, najviše bi volela zube da joj izmesti. Da, ima sa strane. Da vam pokažem sliku. Pa je bilo lepo kad je sve imala, nego spočeša da se kvare i morali smo da považim. Da si bude kakav. A dođe neko da vas pita kako vam je? Pa, Darko Božić se mnogo interesovao u početku i meni je pomogao da idem u Niš na privatne preglede, u jednu kliniku na ISA se zove. Koj gledat? Darko Koj Božić. Koj čuli ste za njega? Ma, čuo sam ovde, mjesto zajednice. Pa dobro, kad je bilo za operacije, išao je kmet, glavni grad Portugalije. Lisabon! Kmet je išao, na primjer, u selo da skupi neki dinar za operaciju. Koj gledat? A ovako sad na vratelima. Koj gledat? No, dođu mamine, moja prijateljica, mamine prijateljice, tako. Koj gledat? Koj gledat? Mislim, moj brat. Mi pomaže najviše, moj brat. Koj gledat?